Za mene je Kids Fest, bukvalno prevod s engleskog na srpski dečiji festival, jedini festival gde se nove ideje, bukvalno potpuno nove ideje rađaju. Sve ostalo je bez veze. Jer tu deca uče da filmove treba gledati u bioskopu. Samo u bioskopu su filmovi pravi filmovi, sve ostalo je samo informacija. Svi dečiji filmovi, svi filmovi za tineđere na jednom mestu u nekoliko dana u našem gradu, pa zar ima išta lepše za dete? Meni je Kids Fest prilika da se družim sa vršnjacima, sa prijateljima, da vidim neke mnogo zanimljive stvari i da upoznam neke jako zanimljive ljude. Mesto gde mogu da sretnem puno vršnjaka moje dece i da na neki način osetim kako, kojim se filmovi sviđaju, koje su to zemlje koje trenutno rade, najzanimljivije te dečije filmove. Festival posvećen deci i za decu koja vole film. To ti je da se okupljaju svi tvoji drugari i da gledaju razne dečije filmove i mislim da bi ti bilo zanimljivo da odeš da pogledaš. Kids Fest je idealna prilika da budeš sa svojim drugarima na istom mestu i da gledaš nešto što je za tebe jako lepo i jako važno i prilagođeno pre svega dečijem uzrastu. Kids Fest, to je za vas, decu, to su animirani crtani filmovi. Jedno divno mesto kada se u nedelju dana, koliko već traje, izaberu najbolji dečiji filmovi, ozbiljni filmovi, ozbiljne tematike i neki crtani filmovi i kada se posle filma dosta klinaca zadrži tu. Kids Fest je jedan događaj, kao recimo rođendan, samo mnogo, mnogo, mnogo veći događaj od rođendana, gde se prikazuju razni zanimljivi filmovi koji bi, recimo, vas decu mogli da zanimaju. Ja se nadam. Kad bi Kids Fest bio boja, sigurno bi bio crveno-bele boje. Bio bi tako šaren, onako razne, sve boje, i duge, i sve boje koje postoje. Bio bi raznobojna boja. Šarene boje, veselo kod svako detinjstvo i razlagano kod dečija mašta, ne može ništa dominantnije biti od puno kolorita. A vidi ovako, da je Kids Fest boja, on bi bio skoro sve boje. Znaš, bilo bi tu i roze, i plave, i crvene, i zelene, i možda malo narančaste. Tirkizna boja, tako nešto, plavo-zelena neka, kao nebo. Kids Fest obojiš ti u koju ti hoćeš boju. Ako hoćeš da bude roze, bude roze. Ako hoćeš da bude plavo, bude plavo. Ali možda tako neka rozikasto, purpurno-crvena boja. Pa naravno crvena, jer crvena je boja sreće. I ljubavi, naravno. Ja bih Kids Fest obojila u neku roze boju, rezedo boju i pošto su to kao možda boje za devojčice, mada se ja ne slažem, zveknula bih neku plavu, čisto da se dečaci ne ljute. Kako da otpevam Kid Fest. Ajdemo, deco, na Kid Fest, bioskop pravi, će u svest našu da uđe i da bude potreba kad se pretvorimo u ljude. Otprilike, to sad na licu mesta. Hoćeš black metal? Kid Fest! Treba imati dobar glas da bi mogao da imitiraš svu raznolikost Kids Festa. Ali možda Kids Fest, Kids Fest, Kids Fest, Kids Fest, Kids Fest. Za mene danas nema pevanja, ali neka vesela dečja pesma koju ja trenutno nisam u stanju. Da otpevam? Ne verujem. Kids, Kids, Kids Fest. Otpeo sam. Pa znaš da mnogo loše pevam, tako da... Kids Fest, Kids Fest, Kids, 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 Kids Fest. Recimo... K-I-D-S, F-S-T. Kids Fest. Naprimer. Kids Fest, Kids Fest, Kids, Kids, Kids Fest, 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 Kids Fest. Ukus Kids Festa, pa sigurno neke
možda gumene bombone koje su pomalo slatke, pomalo i ljute, jer imaju miris svega i aromu svih tih filmova koje gledamo u tih nekoliko dana? Ljutkasto oporog ukusa u tvojoj omiljenoj čokoladi i bombone. Ukusa, recimo, šećerne vune sa čokoladnim prelivom. Pa možda je, ne znam, možda je sladak ukus Kids Festa. Ukusa maline i vanile i lešnika. Pa Kids Fest nije vrsta hrane, ne možeš da poručkaš to. Ne znam. Slatkog ukusa. Onako je slađušan i malo je crven i mekan i plišast i mnogo je dobar. Ukus Kids Festa je ukus ušećerene one crvene jabuke koje se jedino prodaje za Novu godinu na Trgu Republike u Beogradu. Bez onih šarenih, neukusnih bobica. Ukusa gumenih bombona i to onih dugačkih gumenih koje su kao gliste. Sigurna sam u tom. Ovo je sad teško da otplešem Kids Fest. Pa možda mogu da probam samo nešto oko... Hej! Kids Fest. Otpleši mi, možda najbolje da se otpleše mladalački, dinamično i malo veselo. Evo, ako ova jesen uspe da otpleše za mene neki danas vetar, kišu ili šta, ja sam pod virusom. Kid Fest. Aj joj! Mogu da napravim facu umjesto da otplašim. Je li to u redu? Znaš da tata samo zna s loptom da se igra, a za neki ples to ćeš sa mamom najbolje. Ću kod Dragana Mirković. Happy! Stanete na releve, čini mi se da se tako zove, ili plije, i onda okrenete i mlatnete glavom. Na šta miriše Kids Fest? Kids Fest miriše na jabuke, pomoranđe, mandarine, lubenice, jagode, soće i povrće. Na travu i džunglu. I možda na vanilu, ona je nekako nežna, softi i detinjasta, a i možda je malo i mladalačka. Kids Fest miriše na žvake i meni na detinjstvo. Na žvake, ali ne znam sad to, one ne postoje. Bile su neke bazoka žvake. Na ljubičice i na uzbuđenje i na radost. Pa zavisi šta tog dana obučeš. Kako je mama oprala veš, da li miriše na omekšivač ili na prašak. Zavisi ko vas vodi u bioskop. Na bioskopske sale i pozorišta. Na more, zato što su deca najlepša stvar na svetu, kao i more. Na slatkiše, na primjer. Na šarene bombone, na vesele kreacije, na genijalna rešenja u tim filmovima koje gledamo. I definitivno otvara apetit za sljedeću godinu. Odglumi mi Kid Fest. Wow. Kid Fest. Oh, čovječe, Kid Fest. Tako bi odglumio Kid Fest. Odglumit ću, bit ću zabavan, veseo, možda i ozbiljan. Znaš da ja to ne znam da radim. Kids Fest is the best. Pa, na primjer... Hahahaha.
Ha, ha, ha.